Sat na Sava promenadi birat će se najlepša devojka Beograda. Deo njih ulepšao je ovog jutra naš studio. Sa nama su Anja Radovanović, Maja Ranitović, Nina Mirković, Tijena Kušljić, Teodora Drašković, Nina Čupić, Jelena Jovićević, a tu je i Mladen Baran, dizajner, ali sada u ulozi koreografa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Ajde, hoćemo... Mladene, se nećeš ti da krenemo prvo od njih? Ne, slobodno. Razlog je prijavljivanja na izbor za Miss. Nekako uvek to volimo da pitamo. Koji su to? Prvenstveno, ja se bavim glumom od 7. godine i bila mi je velika želja da se bavim modelingom. Tako da sam imala, od malena me bila isto želja da probam na... Bila mi je želja samo da vidim kako je to, da vidim jedno iskustvo više. Dobro, tebi. Koji je bio razlog? Prijaviti se. Pa razlog je bilo, da, jedno iskustvo više i mislim, mlade smo i lepe smo, pa zašto da ne uveličamo taj događaj. Želimo prvenstveno da se zahvalim gradu Beogradu koji će podržati samu manifestaciju koja će se održati na Savskoj promenadi na temeljima Beograda na vodi koji će biti centar mode i lepote u budućnosti. I to je to. Pa ja sam se prijavila radi nekog novog lepšeg iskustva i samo bih želela da kažem da večerašnje kreacije koje budemo nosili, to je Vladanka Celić, koja ove godine obeležava 50 godina njenog rada. 50? Da. Dobro. Evo, devojke, samo gore mikrofon. Pa, naravno, svakako je iskustvo jedno više, ali takođe upoznali smo čitavu ekipu koja je zadužena za MIS, tako da oni su nam dosta pomogli, imali smo razne konsultacije sa njima i organizovanja, organizovane je bile i slikanje i koreografije, tako da zaista smo i zahvalni zbog toga. Pa, najpre smo se prijavili zbog nekog novog iskustva, jer ipak ovo... Dešava se jednom i ovakva prilika je jedinstvena i ne treba da se propusti, naročito zato što stvaramo nešto novo, imamo neke nove memorije, imamo nešto novo u životu i nikako ne treba da se propusti. Lepo. Ja sad Malena bavim modelingom, pa sam htjela i ovo da probam i mislim da je ovo sjajna prilika svakako. Dosta smo naučile, dosta smo iskustva stekle i obuke hoda smo imali razne, revije, slikanja, snimanja spotova i svašta nešto novo. Naučiti, da. Ti? Pa, mislim da su sve devojke pre mene rekle, iskustvo je... Ti sad reci, ja hoću da budem najlepša. Ja hoću da postanem iz Beograda. Da me izaberu ovdje, pa u svetu i gde sve treba i to je to. Pa eto. Ti hoće da postanem, pa dobro, ja verujem da sve hoće da postanem iz Beograda, što da ne? Ali Jena nije to rekla na televiziji, ja jesu, tako da, molim vas. Ti sad reci, tebe će sreće da prati do večera. Mladene, dugo godina radiš sa lepim ženama, ako se ne varam... 20 godina ove godine kompanija Misiju i Modni studio Baron 20 godina karijera, tako da smo negde zakružili i pravimo mali jubilej. Vladanka je već 50 godina, tako da želimo svi da dostignemo i Vladanku, naravno. Sada u ulozi koreografa. Jeste, generalno promocija mladosti, lepote, obrazovanje, kulture, sve na jednom mestu. Davno, davno kad sam otvorio modnu agenciju, ja sam radio sam koreografije za te devojke. U principu više tehniku hoda, pravilno držanje tela i sve ono što one treba da nauče kako bi se predstavilo najboljem svetlu, jer svaka čast na njihovom obrazovanju sve ostalo, ali ta vizualna komunikacija nekako je na prvom mestu i zapravo se ocenjuje i to već samo ono što žiri... To, šta im kažeš? Kakve ti njima savete posle 20 godina tog bogatog iskustva? Šta im savetuješ? Kako... Šta je najvažnije zapravo? Šta ti misliš da je najvažnije? Ja opet kažem sa ponavljanjem, ja ne mogu njima sad preneti neko znanje za nekih mesec dana koliko traju sve ove pripreme, ali mogu da nauče puno toga o pravilnom držanju tela na pisti, o poziranju i načinu poziranja pred kamerama, o moraju biti koketne sa kamerama, sa publikom, sa žirijem, sve ono što treba da nauče, te neke male cakve, male tajne, da bi se to već najbolje predstavilo, naravno. Nakon ovog izbora, večeras pobednica je direktno plasira se u finale izbor Miss Srbije, koji je 7. oktobra u Pinkovom studiju u Šimanovcima. Pre toga imaju dve nedelje pripreme u Grčkoj, u Porto Karasu, putuje 20 ili 22 devojke koje su u finalu. A u četvrtak u Novom Sadu, isto polufinal Miss Vojvodine,
na samoj obali Dunava, u stranu Ribarac. Znači, pozivamo sve zainteresovane koji budu tada u Novom Sadu da dođu, koji večeras i koji su u Beogradu, da vide ovu navalu, gomilu i eksploziju lepote. Ja verujem. Koliko se njih 15 se prijavilo, ali tako? Ne, prijavilo se devojaka dosta, ali po finalnim izborima je između 12 i 16 devojaka. Večeras je 15, u Novom Sadu je 16, pre neko veče bio izbor, bilo ih je 12. Na izboru za Miss će biti 22 devojke. Šta su kriterijumi? Kakvi su? Devojke od 170 cm i između 17 i 25 godina. 17 i 25. Naravno, i prijetnog fizičkog izgleda. Gordana, zakasnila si. Po svim kriterijumima sam zakasnila. Ne, to ja nagovoram. A i nisi porasla. Nagovoram, ja vesti mi lako da radimo nešto za malo starije i za ove old timere. Tako da ovaj... Tu nemate problem, naravno. Otru se držimo malim bočicama, tako da ove visoke devojke... I u Novi Sad na picik ne dođe problem. Da naučim. To te ja pozivam. Da naučim šta je. Dobro, kažeš taj prvi utisak i to koketiranje i to. A kako im objasniti kako da se ponašaju zapravo u tom trenutku? I kad izađu da je to ono što su one, da nemaju puno vremena da se predstavljaju. Mi imamo sreće da se stvarno na tu kompaniju prijavljaju devojke koje... već posjeduju taj neki X faktor, što bi se reklo, u samom ponašanju, obhođenju i u stavu i držanju. Manje više su sve već prošle neke obuke, kurseve, znam neke ne sve, to već su imale po neki javni nastup i one već nemaju toliku tremu. Sve one koje se prvi put pojavljuju, grupa povuče apsolutno masa, tako da one neće da puno zaostaju za njima. Znači, najbitnije je da pravilno drže telo, sve nepravilnosti koje imaju zbog nošenja tašna, nepravilnog spuštenog ramena, zbog nepravilnog držanja brade ili vrate se ispravljaju i oni trenutno njih to drži. Mi se ne takmičimo, ali daj da se ispravljaju. To su neka iskustva koja će im naravno poslužiti dalje u životu i da oni svoje znanje prenesu jednog dana i na svoju decu i na sve one ljude koji se budu bavili ovim poslom. Devojke, ima trem? Pa uvek je prisutna neka pozitivna trema, ali generalno smo sve ambiciozne i mislim da nema mnogo treme. Evo kad se pogledate vas ovde, sedam koliko ima, je li jaka konkurencija? Jeste, zaista, mnogo jaka. Ono što je zanimljivo, Mladene, ja sad gledam, devojke su sve različite. Što se tiče i boje kose i samog tog, ne znam sad nikako da ne nazovem. Dakle, to znači da sad nema neki prototip ili jedan tip devojke koja je poželjna da bude mesica. Ne, i što se često desi da svima nama na izboru, na ovim pripremama između devojaka, favorit bude neka devojka, ali međutim to veče pred žirijem zasija neka devojka koja je bila totalno negde u zapečku, neki anonimus među svim devojkama. Tako da ona iskoče jednom i to je nešto, kažem, što je veoma bitno da se to veče predstave u najboljem svetlu, jer naravno, žir je tu koji ih vidi prvi put i koji glase za njih, tako da mi znamo kako su oni u suštini, ali svi oni koji su došli večeras, ja mislim da je nekde oko 500 zvanica, tako? Tačno jeste. Da ih podrži i da ih vidi tako da ta trema i sve to mora da se zaboravi, jer prosto za to nema mesta. Čekaj, nekako kako ona, sam uverena mi to deluje, mislim sve su one, ali ona nekako... Skroz je ovaj... Koliko godina imaš? Izvini. 19, sad ću 20. 19, 20, dobro. Si ti sigurna da večeras to možeš da pokažeš ono najbolje što imaš? Jesam, naravno, sigurna sam. Evo, već si ovde pokazala što si. Dobro pokazala, ovde večeras neće biti baš tako, ali znam da je samo pouzdanje. I stvarno, svi iz kompanije nastoja te devojke se osjećaju kao da su kod svoje kuće, da su svi kao jedna velika porodica, samim tim je lakše. Ali naravno neki rivalitet i takmičar, taj takmičarski duh mora da postoji. Mislim, jedna samo mora da pobedi, ne mogu sve. Naravno. Devojke, Mladene, hvala vam. Koja god da pobedi, mi ćemo biti ponosni. Sve ste lepe, tako da puno sreće večeras. Puno sreće i vidimo se kad pobedite pa da dođete u studiju. Evo, u Beogradu se ovog vikenda prvi put održava